Gorana Vukovića, da je Goran Vuković kao stariji, iskusniji, znajući da to ne može tek tako bezbolno da prođe, pokušao da ubedi Kneleta da vrati taj džip, onda je bilo navodno i priča da je Knele odlučio da vrati i to za neko vreme, ne baš istog trenutka, ali eto, ili je nekoga izdalo strpljenje ili nije mogao da pređe preko toga da mu drugi određuju uslove i način kada će i kako biti vraćen. Dan posle uzimanja Cvjetinovićevog džipa, Knežević je pronađen mrtav u svom apartmanu. Brava nije bila razvaljena, što je predstavljalo dodatnu misteriju, jer su mnogi trudili da Knežević nikada ne bi otvorio vrata nekome u koga nema puno poverenje. Bilo nam je interesant da je neko ušao kod njega u sobu, da nije ušao nasilno. Znači, to je bio prvi trag, znači ušao je neko koga je on poznao. Da li je taj ušao sa prislonjenim pištoljem, potiljak pa je morao, ili je ušao neko koga je on znao pa je on uradio. Znači, to su bili prve indicije. Mediji su danima spekulisali kome je Knele poverovao. Ime Darka Stanojevića, Kneževićevog dobrog druga, dovođeno je u kontekst te likvidacije. Prema pisanjima štampe, Kneletovi prijatelji bili su ubeđeni da je Stanojević bio primoran od ubica da pokuca na vrata. Nikad istraga to nije do detalja ustanovila, snimci ne postoje. Dakle, da je očekivao da mu preti takva vrsta opasnosti, nije. Da je pustio ubicu u sobu, jeste, a da ih je bilo i više, vrlo moguće. To je jedan trenutak slabosti u životu, da je pogrešno procenio situaciju, baš od te brzine života i tog načina života koje je živao, i to mu se desilo. Znači, jedna mala nepažnja, nesmotrenost, koja govori koliko je bio dobar čovjek, imao poverenje ljude. 31. oktobra sahranjen je mladić koji je za kratko vreme u zemlji koja sve više tone u haos i u kojoj ništa više nije kao pre, postao uzor velikom broju mladih. Blizu 150, možda i više, čitulja je izašlo u novinu. Odo, naravno, mom bratu Kneletu i tako dalje, a mnogi od njih su posle, su ga se odricali vrlo lako. A njegova sahrana, kažem, bila je tragična, baš sam se gledao tu mnogo mladih ljudi, devojčica, dečaka, kojima je bio simbol generacije. Kao da sam izgubila deo sebe, znači to tako me pogodilo, tako, nisam mogla da verujem, jednostavno nisam, to moj mozak nije htio da prihvati, znači, ne to veče, nego danima, mesecima. U to vreme to je bila histerija prava, jer on je imao karizmu, definitivno, samo što je tu karizmu iskoristio na pogrešan način. Bilo mi je žao prvo te mladosti koja je otišla u zalud. Bilo mi je žao njegovih roditelja koji su odgajili sina koji je mogao biti, danas je mogao biti otac, mogao je biti uspešan neki biznismen. Mnogi koji su tada bili žestoki momci ili koji su koketirali sa naivici zakona, ako su i malo imali pameti, malo škole, oni su se izvukli, postali biznismeni. Misterija apartmana 331 i toliko godina posle zločina i dalje traje. Više nema nikog. Ni od onoga kod koga je bio džip, ni od koga je uzeo džip, ni ko je uzeo džip, ni to, ni čak rođaka koji se spominja, to je Ćenta u celoj toj priči. Znači, svi su likvidirani. Godinu dana posle Kneletovog ubistva, ubijen je njegov zaštitnik Radojica Nikčević. U Nemačkoj posle jednog boks meča izrešetani Darko Stanojević, mladić za koga se smatralo da je jedan od retkih koji je znao tajnu sobe 331. U 1997. zajedno sa novinarkom Majom Pavić u Beogradu likvidiran je Rade Ćaldović Ćenta. Ubrzo bez traga nestaje čovek za koga se sumnjalo da stoji iza Kneletove likvidacije, Miodrag Cvjetinović.